jutro, evo trenutno smo ustali, spakovali se i danas idemo negdje. Ne zamjerite što sam čupala sinoć, sam oprala kosu, pa sam uzela da uvežem plotenice da bi mi bilo onako malo talasasto, ali dakle mi smo spakovali, to jest ja sam jedva sam uspela da zatvorim kofer ponovo, znači ne znam kako će biti kad se budemo vraćali, znači Boga piti šta će tad biti. Evo da vidite, sada smo se priključili na autoput i evo da vidite kako izgleda njihov autoput. Stali smo da doručkujemo i stali smo u KFC-u da probamo kakav je njihov KFC, imaju neki pjerinač. Ja iskreno ne idem toliko često u KFC-u, tako da ne znam šta sve baš ima kod nas, ali ovo nisam primetila. I uzeli smo kao popcorn piletinu, evo da vidite kako izgleda. I naravno ja sam uzela barbecue sos, Cile je uzeo majonez. Tako da imamo neko piće, ovo iskreno nisam ni probala, tako da sad ćemo da probamo. Smo u auto, nisam mogla bukvalno ništa da vam snimim zato što je, mislim snimila sam ali ono, bez zvuka, zato što je napolju toliko vetrovito da je to strašno. Inače obišli smo u Stonehenge i onako prilično, prije toga smo ostali da jedemo, jeli smo u KFC-u i sada smo obišli ceo Stonehenge i imate kao busić koji vas vodi od ovog kao centra gdje kupite karte do tamo, zato što imate peške oko pola sata, a previše je vetrovito i sve, znači moja kosa izgleda katastrofično trenutno i bukvalno u busu vam malo onako vas uvedu u cijelu priču, dobijete besplatne kao mapu i sve. I zanimljiva stvar, kada smo se vraćali u busu je rekla da
je neko, pošto je, ono, znate, pre kada se ovo sagradilo pre 2500 godine pre nove ere, to bukvalno posle toga kada su ti ljudi prestali da žive na ovim prostorima i tako to, jednostavno se nije održavalo toliko i sve. I onda je neko, to je bilo sve privatno vlasništvo, sve okolo, kao što ste vidjeli su, imaju ovčice i sve. I neko je 1915. kupio Stonehenge za 6.500 funti, što je bio onako jako zanimljiv podatak. Tako da, eto, koliko pre nisu, koliko pre to nije bilo toliko bitno kao što je danas. Stali smo sa strane na putu do Walesa da jedemo i stali smo na Subway, tako da uzela sam pola, zato što su rekli da je dovoljno. Evo vidite koliko je izgleda pola. I uzela sam nešto sa piletinom i sve, pa ćemo sada prvi put da probamo i verujem da će mi se svidjeti, pošto je tokstirano. Evo, probala sam i mogu da vam kažem da je super. Evo me ponovo u kolima, nisam mogla ništa da progovorim zato što je bilo toliko vetrovita da me je bukvalno vetar nosio i u nekoliko navrata sam mislila da će mi telefon ispasti. Inače, bili smo na jednom spomeniku koji se zove Westbury White Horse i to je po Wikipediji piše da je napravljeno oko 800 neke godine, tako da je to staro, nemaju kao tačan datum kad je napravljeno i sve, ali je tako, staro je više od 1000 godina, tako da bilo je stvarno fantastično i mnogo je lep pogled od gore i zanimljivo je što je sve tako zeleno i lepo, tako da je bilo baš jako zanimljivo, kao što ste mogli da vidite po kadrovima. Sve došlo preko noći, ako vidiš samo sjaj, ako se trudiš sve će to doći, ovaj YouTube raj. Nasmeši se i uradi sve što ti srce poželi.